Evo, mi najavljujemo upravo festivale, događaje, pozorišne predstave i najavljujemo jednu premijeru. Iako smo rekli da je korona malo pomerila mnogima planove, malo mnogima, jeste. Mnogima mnogo. Shvatila sam nešto škripi u ovome što sam rekla. Marko Jovičić, reditelj, Vanja Veljić, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli. Najavljujemo premijeru, divno, može. Gde? 20... Akademija 28, a 2. jula premijera Ko ti trese trešnicu, 16. jula Palić. Igramo. U predstavi to je u originalu predstava, to je tekst Njuškala, to je slut Harolda Pintera, koje smo mi prebacili, posrbili kod nas. Tako da umjesto Lorenza Olivijea i Michael Caina igraju Rade Ćosić i Dragan Marinković Maca. Dobro. Zanimljiva podela, već zanimljiva u najavi. Podela u najavi. Dobro. Prebacili smo to da u originalu dolazi slavan pisac kod glumca kako bi mu tražio njegovu ženu da se oženi njome. A mi smo to prebacili pošto danas su pisci malo degradirani i prebacili smo u današnje vreme da nije pisac nego je youtuber i Rade Ćosić igra youtubera Baćuka za Maju. Kazamaja je u stvari parodija na neka vrsta parodija na Baku Praseta. On ima svoje Baka Prasa ima svoje unuke koji ga gledaju, Dobro. A baća Kazamaja ima ukućene, pošto je Kazamaja italijanski Mia Casa, moja kuća i ova Casa de Papel trenutno, što svi prate. Tako da smo obradili na jednu modernu temu, trenutno neki tekst koji je star preko 70 godina. Kad je sinula ideja za to? Je li za vreme ovog vanrednog stanja, pa kao imali smo vremena da sedimo da razmišljamo ili to pre toga počelo? Ne, radili smo, Maca i ja smo radili Zelenu milju, ovo tamo daleko u Komik dvorani, i onda pošto to nije izašlo zbog korone i neće izaći verovatno tek na jesen, ako ne bude drugog talasa, onda smo prosto razmišljali šta može manja neka predstava, pošto ovo je megalomanski projekat, da izađe, i onda smo rešili da to bude neka komedija, a samim tim smo još posrbili pa prepravili da to bude. Uradili smo spot. To ćemo da vidimo. Koji ćemo vidjeti posle, to je najava u stvari za predstavu. Vanja, ti si ta žena. Da. Ona je trešnica. Ti si trešnica. Otkud ti u ovoj priči? Pa ja sam inače influencerka, youtuberka. Zato i kažem, ako se ne varam, potpuno savremeno. Marko i ja se znamo i on me je pitao da li hoću da budem special star, kako oni kažu, i da ja budem trešnica. Ja i Sandra. Sandra Afrika je druga trešnica. Sandra Afrika je druga trešnica. A ja sam prva. Neka si je rekla. I meni je bilo stvarno zadovoljstvo da glumim, pogotovo sa Macom i Radetom. Si znala ranije? Nisam. Znala sam ih ovako. Dobro, da si kao pozdrav, da si privatno. Sam znala, da, privatno se nismo znali i baš su stvarno cool svi. Cijela ekipa je stvarno cool. A čekajte, koliko je sada to naše savremeno društvo, da kažem, promenilo neku našu pozorišnu scenu? Mislim, savremeno društvo, govorimo upravo o tome, danas je YouTube, danas su influenceri, danas negde to ranije ne možemo kočekovati, ali tako da zamislimo neke te stvari, ne znamo i kako bi, ali vi ste to negde uspeli da sada kao prevedete. Danas su pisci zapravo YouTube, pa jeste, zato što oni su samim tim i kreatori, sve to što rade, šta god, taman imali čodu koji ide po ulici pa daje po 2000 dinara ako neko otpeva pesmu i on je iskreirao taj svoj, kako kažem, performans, šta god. I Vanja kad radi svoje vlogove, kako se zove. Pa objašnjava gde je kupila koju šminku i ostalo, sigurno smisli kako će to da radi. Ne uzme na keca pa krene da priča bilo šta. Jer prosto mora postoji neki koncept svega toga. Tako da samim tim smo u današnjem vremenu toga gde živimo. Nije bitno da li igra Sandra ili Vanja, prosto je meni bilo bitno. Da, meni je bilo bitno da ta trešnica je aluzija na Breskvicu koja postoji, Voajaž i ostalo. Isto, jer nije, stvarno živimo u svetu popularnih ljudi gde nije više, ne gleda se toliko više kvalitet koliko popularnost u celoj ovoj profesiji. Evo, to dobro ili loše? Pa to je kritika u stvari ove predstave o čemu mi pričamo. Zato mi pokušavamo na komičan način. Ti si stvarno reditelj? Šta? Ti si stvarno reditelj? Je, u kom smislu? Pa ti završio školu, pa kažem, nisi youtuber, na to sam mislila. Nisam. Drugačije kada to radi neko ko je za to i dakle ima neki ugao, ima neku poruku i dakle poenta. Tako je, mi pokušavamo stvarno da prikažemo da živimo u svetu popularnih, a ne kvalitetnih, ne podrazumijevajući po to ljude koji imaju stvarno, su popularni, a kvalitetni, ali stvarno imamo gomile, ne, ali stvarno imamo gomile gluposti i programa koje prosto plasiraju se bez problema, a ne zna šta je poruka toga i šta je poenta, i imamo još više to da neko obrazuje omladinu na način gde to svi se zalepe za nekog, a ništa.
Ja isto pričam za Južni vetar, smatram da nije trebalo da se emituje u 8 uveče da propagira kriminal na RTS-u, jer ja imam sad, radim u pozorištu Puško Branka, tamo sad već vidiš klinci od 3 do 12 godina, svi su naloženi, ajmo Maraš, ajmo Baća i ostalo, prosto mislim da to nije bio termin te serije. Odlična serija. Ali su danas uz TV 024 po tome šta... Oni su uz Instagram 024 uz TV. Kakav Južni vetar onda problem nema? Pritom je to umetnost, to je ozbiljna serija. Jeste umetnost, serija, odlična serija, ali prosto mislim da vreme emitovanja nije nedelja 8 uveče, već 10. A šta će ova predstava da promeni u tome? Da li će ova predstava da pokaže to nešto? Kako bi trebalo? S tim da imamo, da na sceni su ljudi koji su danas predstavnici naše javne scene. Dakle, to je tako? Da, ali ja mislim iskreno da deca, ako budu gledala predstavu, neće toliko shvatiti podlogu predstave. Znači, to je negde za starije? Ja mislim da je zanimljivije, humor je na... Humor je u stvari za starije, ali sama parodija tog YouTube-a, to je bake konkretno u ovom trenutku, je za mlađe. Tako da neće biti ljudi koji će prosto doći da im bude dosadno, ali... A to komedija? Komedija, čista komedija, ali vodvilj u stvari. Ali stariji će više shvatiti poruku svega toga, a... Ja evo iskreno kao reditelj ne znam kako deci da plasiram poruku da to nije to, jer oni kad budu gledali, oni će se smejati tome i kao ha, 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 izimiti robaku. Posle će uzori opete ličnosti koje ste možda želeli da podrugnete. Pa mi u stvari sad pravimo novog youtubera Baćuka za Maju, radite će osjećaj. Bar će taj youtuber imati u sebi ovaj... Obrazovni sistem, što bi se rekla. Pogledat ćemo predstavu, još jedan put najavljamo. 2. jul, Akademija 28, 16. jul, Palić festival. Mogu karte se kupe preko tiketa, Koti trese trešnicu, isto i na YouTube-u spot Koti trese trešnicu, a sad ćemo ga pogledati i mi. Nakon odgledane predstave, ponovo ćemo se vidjeti ovdje, prokomentarit ćemo, pošto ne mogu napred da komentarišem, da dajem sugestije, s tim da ne znam tačno čemu se radi. Hvala još jedan put, pozivamo sve naše gledalce da dođu 2. jula u Akademiju 28 i 16. Palić, a onda se ponovo družimo. Hvala.